Ovaj protest je znak otpora i ja mogu kažem jednostavno ima jako veliku simboliku, naročito nakon naše šetnje, onaj 16. šetnje do Novog Sada i jednostavno mislim da ovim dokazujemo jednostavno da nećemo da se predamo, da jednostavno su beskompromisni po pitanju nekih zahteva, a još bitnije pokazujemo ono što smo pokazali u šetnji, to je u stvari sloga jedinstva cijelog naroda Srbije, bez obzira na razlike u veri, naciji ili bilo koje druge razlike, te razlike ne moraju da budu razlog podele, tako da evo sad imamo situaciju da imamo skoro iz svih gradova Srbije ljude koji su došli da podrže studente Državnog univerziteta u Novom Pazaru, da podrže njihovu borbu, da podrže njihov zahtev i da kažu da oni stoje iznad tih studenta i da jednostavno neće dozvoliti nikom maltretira te studenti kao što im maltretira Zana Dolićanin i aktualna, to jest bivša rektorka Zana Dolićanin i aktualna uprava, pošto prinudna uprava koja je u stvari inicijalno zahtev studenta da nije ispunjena, već je samo promenjeno ime. Stavljena je Tanja Soldatović kao rektor, kao zamena za Zanu Dolićanin, međutim, to nije ispunjen zahtev studenta Državnog univerziteta u Novom Pazaru, studenti su tražili prinudnu upravu. Površ svega toga, dodatno je izmenjen statut Državnog univerziteta u Novom Pazaru, čime su Tanji Soldatović smanjene ingerencije i smanjene njena moć, tako da Tanji Soldatović u ovom trenutku predstavlja samo jednu figuru koja je tu samo radi promjene imena. Mi nismo tražili promjenu imena, već sistema na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru i jednostavno od toga nećemo odustati, a kao što vidimo imamo podršku cijele Srbije.